prilagođavanje je vrsta umetnosti. Možda za neke umešnosti, ali za mene umetnosti, jer prilagoditi se situaciji koja ti se nameće, ne da nije laka stvar, nego je nešto što se uči. Ako ste neuki za život, onda vas život ne prepoznaje, a i vi njega ne prepoznajete kao nešto svoje. Onda ste u stalnom sukobu, a taj sukob, naravno, uvek se svodi na vašu patnju. Ja nekako shvatam ovaj život kao neku praksu. Kao učenje i dobrog i lošeg i ono što je između toga i zapravo način da pronađete za sebe najbolje i da predstavite sebe najboljim za ostale. Jer to je tek onda neka dvosmerna relacija, dvosmerna komunikacija. Ako mislite samo na sebe, onda opet niste u skladu sa životom.